među migrantima smeštenim u prihodnom centru u Šidu. Šta se pojavilo? Da, i to u Šidu, ne samo u Šidu, nego Beograd, Preševo, Subotica. Primećeno je prisustvo telesnih vaši koje prenose pegavi tifus i rovovsku groznicu. O kakvoj je zapravo infekciji reč? Koliko je opasna? Imaju li građani razloga za strah? O tome ćemo ovog jutra da razgovaramo sa pukovnikom, profesor doktorom Radovanom Čekancem. On je epidemiolog u Vojnomedicinskoj akademiji. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Srđano je smešno. Doktore, ona ne može da veruje da u 21. veku ćemo pričati uopšte o ovoj temi. A zvuče veoma gadno, profesor. Apsolutno. Ako se setim da sam samo pre par godina obrađivao ovu temu povodom stogodišnjice velike epidemije pegavog tifusa u Prvom svetskom ratu i na osnovu tih pokazatelja koje smo imali, probali smo da odgovorimo na neka pitanja da li smo uopšte pegavce imali ranije, da li su nam doneli izbjeglice ili Austro-Ugarska vojska. Međutim, isto tako smo zaključili da je tako velikoj epidemiji pogodovalo ono nešto drugo. Imali smo dobre hirurge, interniste, ali imali smo slabo razvijenu preventivnu medicinsku službu i propustili smo nešto da znamo što je otkriveno još 1909. da vaši prenose pegavac. Naši lekari nisu to znali. Ali tamo oni sada postoje lekari u svim ovim prikladnim centrima. Normalno. I prvo ovo otkriće za mene možda izaziva strah kod stanovništva, kod mene to asocira na nešto drugo i govori da naša preventivno-medicinska služba koja je zadužena za nadzor epidemiološki na zdravlje migranata u cilju zaštite našeg stanovništva izvrsno radi svoj posao. Retko ko od nas je imao prilike da vidi telesnu vaš, ja lično nikada i verujem i mnoge moje kolege. Znači da su oni savjesno vrše pregled migranata kad su uspjeli da otkriju vaš. Kako se pojavljuje ta telesna vaš? Dakle, objasnite nam kako je do ovoga došlo. Gledajte, i dalje postoje određena područja u svetu. Dakle, oni su s tim doputovali? Oni su doputovali. Aha, u svakom slučaju tu vaš nisu na našim prostorima. Jer mi već decenijama nemamo vašljivosti. Nemamo, mislim, telesne vašlje. Dobro, pitanje je sada da li će te vaške, da hoće da putuju sa njim ili će da ostanu ovde kod nas? Ne, gledajte, one su otkrivene u tim izbjegličkim centrama. Naše službe će sprovesti, znači, sve mere dezinfekcije, dezinsekcije, depidikulacije. Kako se to radi? Kako se to radi? Dakle, znamo da kada se pojave, ovo sad govorimo o telesnim vašima, a sad Srđan malo pre pomenu vaške. Kad se vaške pojave kod dece u školi, pa to znači dobije jedan, imaju svi. Je li to upravo problem i sa telesnim vašima? Telesne vaši se prvenstveno hrane krvlju čoveka. I prema tome, one kad se nahrane, one se razmnožavaju u šavovima rublja i odeće i tu polažu jaja. Znači, ženka polaže jaja i iz jaja se, znači, izlegu nove vaši. Znači, u garderobi se to razmnožava. Da, u garderobi se razmnožava. Je taj proces brz razmnožavanja? Gledajte, on traje do nekoliko dana. Pa brz je, dakle. Relativno je brz. Inače, vaš praktično van čoveka može da živi do nekoliko dana, ne prijaju. Šta je to rešenje? Je li to rešenje higijena, nekakva, vakcinacija, lekovi, šta? Gledajte, mislim, vakcinacija, nema potrebe za vakcinaciju. Mi trenutno sad govorimo samo o vašljivosti, ne govorimo o uzročniku bolesti čega se ljudi plaše, jer njih vašljivost asocira na pegavi tifus, prvenstveno na epidemiju koja je, znači, ne samo kod nas, nego širom sveta koja je odnela milione života. Taj pegavac je prisutan, ono što se kaže, još i pre naše ere. Milioni života su izgubljeni. Samo u Rusiji je umrlo 3 miliona ljudi od pegavca. Ali ajde da samo našim gledalcima objasnimo sledeće. Malo pre ste rekli da naši internisti na terenu rade fantastičan posao. Preventivni. Dakle, oni su ustanovili da vaši na nekoj lokaciji postoje. Još uvek niko nije zaražen. Ili jeste? Kakva je situacija? Dakle, kad kažemo pegavi tifus, da li to neko ima ili niko još uvek nema? Znači, konstatovana je samo vašljivost. Nema niko pegavi tifus. E pa to vas pitam, da. Apsolutno.
Znači, uopšte nema razloga za paniku, problem vaš i ušti će se rešiti. Ali možda naši građani... A šta je rovovska groznica koja se takođe pominje? Rovovska groznica je bolest koja se takođe prenosi vašima. Nekad su je povezivali za rikeci u kvintanu, danas je više svrštena u rod bakterija Bartonella kvintana. I te bolesti praktično i danas je endemska u nekom delovima Poljske, Ukrajine i u nekim državama bivše Sovjetskog saveza. Ovdje postoji razlika u zaražavanju i u kliničkoj slici. Kod rovovske groznice je potrebna dezintegracija vaši prilikom češanja, znači da se vas uništi, a kod pegavog tifusa je sasvim drugačija stvar ukoliko je prisutan uzročnik. Vaš prilikom sisanja krvi čoveka, ona istovremeno defecira. A ako je vaš, znači, zaražena, ona u izmetu ima tu rikeciju provazeki koja izaziva pegavi tifus. I onda čovek češanjem utrlja feces. U krvotok, kako? U kožu? Ne, deficira na kožu. Izmet se nalazi na kožu. I onda vi češete, raščešete i onda se kroz kožu... A čekajte, kako kada imamo te vaši, kako je moguće da niko nije zaražen? Ali treba razlikovati vašivost od uzročnika. Nema uzročnika bolesti. Ali da se razumemo, i dalje pegavca ima u određenim delovima sveta. Evropa je prva zemlja koja se oslobodila i vašivosti i pegavca. Koji su simptomi, recimo, pegavog tifusa? Simptomi pegavog tifusa protiču kroz određene stadijume, taj prvi invazivni stadijum koji traje 3 do 5 dana, karakteriše se, znači, opštom malaksalošću i slabošću, kao i kod svih manje više zaraznih bolesti, počinje sa znacima opšteg infektivnog sindroma. Zatim se javlja temperatura, zažareno crveno lice i konjuktive, takozvano tifusno lice. I u ovom stadijumu zaraženi je samo malo, što se kaže, uznemiren. Nema one agresije. Mora odmah sa terapijom da se krene. Kakva je terapija uopšte? Terapija je, danas je terapija savremena, podrazumeva normalnu upotrebu antibiotika, što nekada nismo imali. Uspešno leči, kloramfenikol se najčešće koristi i tetracikline. Ja se sećate da smo imali nekog zaraženog u Srbiji od pegavog tifusa u poslednjih nekoliko godina? Ne. Poslednji slučaj u Srbiji je registrovan 1968. godine. Poslednji slučaj pegavog tifusa, znači... A odakle taj slučaj i te 68? Treba da se razumemo, posle završetka Prvog svjetskog rata i one velike epidemije koje smo imali, pegavi tifus je ostao endemski u određenim područjima i određenim selima. Mi smo pegavi tifus imali i u vojsci tokom Drugog svjetskog rata, naročito u Bosni. U Bosni su postojala ta endemska žarišta, ali vremenom nije bilo pegavog tifusa, ali ono što je nas zabrinjavalo, bilo je prisustvo Brilcincerove bolesti. To je praktično recidiv pegavog tifusa. Kako razmišljaju Nemci sada, jer sve ove izbjeglice, svi hoće samo u Nemačku? Njihove zdravstvene službe, kako su organizovane sada da dočekaju i izbjeglice i telesne vaše? Pa ja mislim da su službe svih zemalja, mislim, dobro organizovane. Propust je možda bio u nekih drugih službi, jer nisu oni direktno došli u našu zemlju. Da su došli preko Bugarske ili Grčke, oni su možda to trebali praktično da otkriju. Šta će sad raditi naši? Naši, malo pre ste pomenuli to, da sve to mora taj, da moraju svi ti prihvatni centri... Naši će uraditi depilikulaciju, znači dezinsekciju rublje, i ja mislim da će efikasno rešiti taj problem. Uništit će vašljivost. Jer ovo je samo, su još uvijek, znači, sporadični slučajevi. Znači, nema nikakvog razloga za paniku. Dobro, ali plaše se ljudi, znate, u gradskom prevozu, u saobraćaju, u gužbi, u taksiju. Znam da se ljudi plaše i činjenica, ali samo bliskim kontaktom vaš može da pređe na drugog čovjeka. Dakle, morate da dodirnete nekoga. Praktično. Ovako i po garderobi, kad bi ga... Pa razmnožava se u šavu. Ga dodirno. Tako da, gledajte, male to verovatno će normalno građanima, opet, da ne zvuči malo diskriminatorski, ali opet savjetujem
neki prisan kontakt sa migrantima. Nažalost, onima koji se nekontrolisano kreću po Beogradu. Da, razumijem. Treba da budu obazrevi, ali nema nikakvog razloga za paniku. Naše službe rade posao kako treba. E, to smo tebe očemo. Hvala, profesore. Hvala vam, profesore. Idemo pričamo u jedno malo kinesko selo, Pribukovo Veliko.